Profesora Jovine gimnazije nemojte nikada pitati koji su im učenici najbolji, jer oni to ne mogu reći. U ovoj prestižnoj školi ima mnogo dobre, talentovane, uspešne i ambiciozne dece. Takvi su i đaci četvrtog razreda specijalnog matematičkog odeljenja. Ima ih samo 15, a sa svim peticama 12. Među njima je i Kristina Silađi, koja je zajedno sa drugom iz razreda Dimitrijem Erdeljanom primljena na Kembridž. Sada čeka odluku o stipendiji za koju se prijavila, dok još uvek slaže utiske o ovom univerzitetu. Meni se jako svidela zato što je sam Kembridž kao iz bajke. Mene je jako podsjetila na Hogwarts iz Harry Pottera, ta sva dvorišta i ta srednjovekovna zdanja. Ono što me takođe iznenadilo prijatno je to da su svi bili izuzetno ljubazni, potrudili su se da nas lepo dočekaju, njihovi profesori isto su se potrudili da nemamo tremu nikakvu, da uradimo što bolje možemo. Odlasku na ovaj prestižan univerzitet prethodile su godine rada. Pripremala sam se maltene tokom cijele srednje škole i kraja osnovne škole. Mnogi profesori sa fakulteta su mi držali dodatnu. Izdvojila bih možda profesore Bojana Bašića i Borisa Šobota koji su me pripremali za takmičenje, što mi je kasnije mnogo pomoglo i za intervju. I Jovinoj gimnaziji nije prvi put da njeni učenici žele da nastave školovanje u inostranstvu. Na Kembridžu trenutno studira bivši đak Boro Grubić. Svi se oni rado javljaju bivšim profesorima i direktoru. Javljaju se redovno, pogotovo kada imaju raspuste, onda se ponekad i vidimo i sretnemo i, što kaže, na duži razgovor. Zadovoljni su izuzetno. On je jedan lep spoj fudbalera i izuzetnog programera. Tako da on nastupa za reprezentaciju za fudbalski tim svog koleđa. Uspesi učenika najbolja su preporuka za ovu gimnaziju. Osmaci koji se tek odlučuju koju će školu da upišu, trebalo bi da znaju da gimnazija Jovan Jovanović Zmaj neguje svestranost.